Dalila Dragojević i Filip Car prave svadbu u zadruzi. Oni su rešili da zvaniče svoju vezu i tražili od producenata da im organizuju venčanje u realitiju. Dalila i Filip su iznenadili producente kada su im tražili da im u zadruzi organizuju svadbu. Ubeđeni su da je njihova ljubav prava i ne žele da čekaju kraj realitija da bi se venčali, već žele da to urade pred kamerama i milionima gledalaca. Tražili su od produkcije da im dovede matičara. Čak su se već dogovorili da Dalila uzme njegovo prezime, Car. Kaže navodno izvor iz produkcije i dodaje da će se vrlo brzo odigrati veselje pred kamerama. Sve već dogovoreno, uskoro će doći matičar, ali neće biti svatova kako bi se izbjegla mogućnost da se zaraze koronom. Dalili i Caru to odgovara jer su oboje svesni da su njihove porodice protiv njihove veze. Dalili jedino smeta što će njen bivši muž biti u realitiju tog dana, ali je rekla da neće dozvoliti da je on pokvari sreću, navodi izvor. Reality zveze su se u subotu tokom emisije Pitanje novinara već dogovorile i ko će im biti kumovi. Dok su kamere snimale ostale za drugare za crnim stolom, Dalila i Filip su se osamili u sobi, ljubili su se i dogovarali venčanje. Volala bih da imam venčanje sa dosta gostiju, ali znam da to nije moguće. Samo da nam neko ne pokvari planove. Filipe, ne smeš da prokockaš moje poverenje. Hoću sa tobom sve, znaš to od prvog dana. Nemoj da me povrediš, rekla je Dalila Filipu, koji je ljubio i rekao. Bićeš moja žena. Što se tiče svadbe, ne zanimaju me nikakvi običaji osim omačke večeri, istakao je Filip. Ja ću biti Dalilina kuma, rekla je Irma. Budući da Filip najviše vremena provodi sa Zolom, Dalila je rekla da on može da bude njegov kum, na što je car samo klimnuo glavom.